Pogledaj u nebo, vidjet ćeš Boga. Pogledaj tribine, vidjet ćeš nas. Koga ćeš slagati, koga ćeš izdati? Gde će ti duša, gde ćeš naći spas? Beograd, naš glavni grad, i Srbija tu igra sad. A mi smo tu, uvek uz nju, uz našu svetu otačbinu. Da pevamo, da ginemo, i sve što treba mi daćemo. I zato sad, u napad svi, svi pravi srpski sinovi. Za časni krst, za pobedu, za našu majku Srbiju. Ko izda sad, Boga i nas, u samom paklu ne traži spas. Za našu majku Srbiju, ko izda sad.